Ovo je finalno takmičenje što se tiče hakatona. Ovo je jedno od aktivnosti, jedno od projekata i programa koje grad Pirot sprovodi, tačnije zajedno sa GIZ-om, uspešno. Mi smo ušli u program i zajedno smo 4 godine kao pilot projekat i grad Pirot. Dakle, hakaton je jedino u Pirotu i u Kragujevcu. Zadovoljstvo biti danas ovde i vidite sve mlade i jedva čekam da vidim njihove ideje, verujem da su inovativne i dobro je čuti i imati tu povratnu informaciju od mladih šta njima treba. Jedno što mi mislimo da im treba, ali je izuzetno potrebna taj feedback, tačnije povratna informacija od strane mladih šta njima treba na teritoriji grada Pirota. Mi smo tu da podržimo njihove ideje.